Nemoj Titu let. Treba uzgledam, znaš. Jadno pile. Šta mu čini? Se napuhalo. Gdje je okrijen izgorjela? A, vidio. Jebute, što ne kažete. Tako, se. Znaš kako će biti ono, izgoreno? Povuci još tam čuka sebi. Da. To. To okreć miješ. Izgorena, ne pečeno unutra. Tako će. Ne, veze, ne gori poslojevito, ne gori kontaš. A vidit ću, ja ne mognemo ga isprediti i ovo je teško spomadati. Pa to kajem. To spomam treba da vrti, ne vezi. Moj bi ga jesmo navrstiti. A nek se malo tako krčka. Pa ćemo ga onda naroštiti. Vidi. Ne može nas mora stalno okretat, ba ravnomjerno, ko janje. Jel tako će jedna izgori strana, druga ništa? To sad ga tako okreniš. Još ga malo. Nemoj. Prave ta, što trebalo je njega. Razraz. Ajde, skin. A? Skin. Pusti se za pamci. Stavi četka na rošti, naš majka. Treba vrati kamenje ovo, daj mi se tamo. Otkad si srećo. Bravo, to stijeni. Sačka, da ga približim, gledaj. To nek leti, okren ga da leti. Ne možeš ga okrenuti. Ne tamo dijete okrijeno. Pogledaj, spade. Jesi okrijeno kad je spalo dijete? Jebi ga, nisam skontao šta govoriš. Čas. Treba spašće skrovo, vidi se razvalo. Da griz. Sad malca snima. Sad je voda ovo čopni. Znaš kako je dobro. Nemoj, joj. I? Neslano. Fuj. Dobro je ba. Zoomiraj ono vidite. Ja. A ovo sad fino, lagano. Polako ide. A u pičku, mater. Šta nađe u njemu? Aj vam snima dobro. No ga komada, a? Jo, evo onaj moj najbolji klip, ja sam pokazivao ikad. Dok sam išao u školu, snimao sebi noge ovako. Jebi ga, ovako je to izgledalo. Ko sad. Gdje je onaj moj nož, crni mali? Ko čukleta? Gdje je? Može popijeti šta može. Ovdje su komada. Evo se sekiricom se trebalo. Dobro ide i ovako. Evo se sekirica, ba na drvo ide. Neka malo. Komšiluka. Znaš šta muči, sačka, gdje si malo ruk svoj? Bog, kako moćno kamen izgleda. Kako zove onaj? Jel onaj? Kući ni unutra išta, nije ništa. Kakvi, to sam Ne može tu bio bela. Ovako kad približim skroz izgleda ako da operaciju vršiš na čovjeku. Šta? Jo, čuj pjesme.